Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovoga videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i ratujete sa njima. Može se igrati sa prijateljima, u timovima, igra posjeduje predivne mape i brutalnu grafiku. U igri imate preko 200 različitih brodova i možete se registrovati putem linka koji se nalazi u opisu ovoga videa i dobit ćete specijalan paket koji vredi oko 25 eura. Kada se registrujete putem linka, dobijate također i 200 doubloonsa, 2 brutalna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Link važi samo za one koji se registruju prvi put u igru. Još jednom veliko hvala World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa, ljudi, posjetite taj link i podržite kanal. Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribe-ite se na kanal, još malo fali ljudi do tih 40.000 i uključite to zvonce kako biste bili obavešteni o novim klipovima i live-ovima. Znači ljudi, hoću da razvalite taj like, idemo na 2000 lajkova za ovaj video. I danas, kao što možete da vidite iz priloženog, nalazimo se ponovo u Rocket League-u. Kao što vidite, malo sam promenio auticen, nije više Jugo 45, nego je sada dominacija, razumeš? Zašto dominacija? Pa zašto se inače ovaj auto zove Dominus i on je prije, ja mislim, bio premium buddy, mislim da se kupovao ili tako nešto, sad je legacy, ne znam šta to znači. Ali koja stvar me zanima jeste da sam nabavio novi Black Market Animated Decal koji ćemo sada da stavimo, razumeš, gledaj kako ovo brutalno izgleda, buraz. Znači, pazi kakav auto, ju. Pitao sam dosta vas i na Discordu, ako niste na Discordu, obavezno se joinate, imate link u deskripciji od ovog videa. Pitao sam vas na Discordu da li želite još da snimam Rocket League streamam i šta ti ja znam. Vi ste svi rekli da, idemo malo u kompetitive, kao što vidite ja sam Diamond 2, maću ovako da se snijem, da se zezam, tako možda nekad ubacimo još nekog da igra s nama, možda budemo radili međusobno, možda budemo radili neke turnire, ko će ga znati, tako da ostavite obavezno like na ovaj video ako želite još Rocket League na kanalu i da vidimo koga smo dobili za prvu partiju. Uzao sam ovog Dominusa, nisam ga nešto puno koristio iskreno, tako da sad ćemo vidimo kako će nam ležati. Koliko vidim, i ovaj lik isto koristi Dominusa, inače ovo su sve Diamond playeri, tako da ne igraju baš loše. Sad ćemo probamo da uradimo neki flikenzi. Ok, ovaj me, znači, skonto, pročito me ko knjigu, znači. Sad ćemo malo da mu vratimo loptu. Ajde, majstore! Opa! Jo! To je ono, ljudi, kad se ne zagreješ, buras. To je to. Evo ga, ide golčina. Ide golčina, lagana! To je to, bravo, Mr. Love Me! Opa! Dobar aerial, dobar. Opa, probat ćemo malo na zid sada, zapravo... To je bila jako loša ideja, trebao sam da odradim rotaciju. Vratio sam liku nazad, tako. Ajmo, majstore, idemo napred. Pa šta mu ostavljaš na šut, tako. Tako, malo ćemo da odbranimo, razumete? Mora to. Moraš jednostavno, pustiš ga da šutne i onda lagano odbraniš. To tako ide. Ovo će biti zeznuta lopta. Morat ćemo da uzmem ovaj boost. Dobro, dobro. Next team meni je tako postao lopticen. Sad ćemo malo da flikenzi radimo. Ohoho, ovo je dobro odradio lik. Ohoho, ide jedan pas, majstore. Ajmo. Jao, najzi, idemo polako, idemo po taj boosticen, ovo je moja. Idemo sad neki follow up. Možda sam se zeznuo što sam uzeo Dominusa jer nisam navikao još na ovaj auto, ali dobro, nema veze. Dobre, dobra odbrana, nije loše. Slabo imam boosta, to je problem. Da sam imam boosta, sad sam mogao da odem napred, ali nemam boosta, brate. Ovo će biti zeznuta, ajmo, imaš to. To je to, sad u napad, brate. Znači, bam! Znači, bam, go! Lik me carry-a, ono, žešće. Mr. Love Me, 2-1 za nas. On ide na loptu. Znači, idemo quick boost. Evo, vidi ovog smrada. He, jesi smradulja. E, sad će karma da te dovrši, znači. Opet sam ovo jako riskantno igram trenutno. Treba sam da idem nazad. Ljudi, u ovoj igrici vam je najbitnija ta rotacija. To je to. Jo, nije go! Ja me sprdaš. Doslovno sam mu na tacnu stavio loptu. E vidite, ovaj moj teammate ne radi rotaciju i to je jako veliki minus, ali dobro. Ima koliko toliko dobru mehaniku, tako da je okej. Ja vidi, opet se ovi zabijaju mene. Ja ne znam šta se, sam magnet za vas, a? Ovo moramo odmah na drugu stranu da prebacimo. Ovo će biti zeznuto. Aj sad neki aerial. To je to. Ide ljudi. Jao, ide malo Morgan, sad ćemo primimo go. Nisam trebao da idem na ovo, zašto sam išao na ovo? Ne veze, 2-2 je, imamo još minut. Trebali bi da se vratimo, sad vidjet ćemo. Ajmo sad. Ujmo bre, razvali je napred. Tako je. Ovaj će da je udari, 100%, znao sam. Idemo neki aerial da odradimo. Ne, buraz, ne. Ima otvoren go. Dobro je, omašio je. Ovaj moj omaši.
Ja me sprdaš, buraz. I ovaj omaši. Brate, pa kakvi su ovo igrači, šta je ovo? Ja mislim ovaj moj će pogodi on omaši, a što je najgore i ovaj njihovo omaši. Mislim, što je najbolje. Znači, pogode ono nešto najteže, ovo najlakše omaše. To vam je tako. E, probat ćemo neki aerial da odradimo. Ajmo, ajde, daj go, ma to je to bre, kakav pas, ljudi moji, pa profesionalizam. Znači, pazite ovaj pas, thank you mate, gle ovo, bam. Znači, razvali ga, riješi ga što mi je rekao Miloš. Leftali su meč, forfeit. E ljudi, ovo se zove, znači, profesionalizam. GG, majstore, GG. Znači, prva partija, lagani win. Ne volim baš ovu mapu, ali dobro. Igramo sa Trouben Dieb protiv Zinzara i Claytona iz Francuske. Very, very nice. Opa. Pa gdje si ti pošao, majstore, odmah bi ti ugo da je roknaš, a? Pa neće, može tako, buras. A možda i može. Opasti su ovi, bre. Ajmo, majstore. Vuci je! Jao, kakav je to nabac, brate mili. Ovo će da ga flika. A i mene će, bome. Dobre, dobre, odbranio sam. Ne znam nija kako sam ovo odbranio, iskreno, ali dobro. Okej, okej, okej. Idemo da mu nabacimo napred loptu. Tako. Ajmo sad. Živote, moji mili. Sad ćemo mi da probamo neki flikenzid uradimo. Jao, za malo ljudi, ovo je bilo jako blizu. Ajmo! Jao, brate, što ovaj moj lik malo, malo ne zna da igra, ali dobro. Zato smo mi tu da kerijamo, razumete? To je to, ovo je moja buraz. Znači, gledaj sad, opa. Opa, opa. Uf, uf, nice. Nabacio sam mu da je grune. Znači, gruni je buraz da je ne vidim više. Tako, toko, to! Sad ćemo mi da je malo podbacimo. Tako, i onda lagano u go. Ovo se zove, znači, Đura Shot. WTF, ne znam nija šta sam rekao, ali dobro. Znači, tako vrlo opušteno i oslobođeno date go. Inače, ste vidjeli goal explosion. Znači, T-Rex izlazi iz gola i dernja se ko nenormalan ko u Jurassic Parku. Ja ne znam da li postoji bolje. Vidio vi dali sami sebi go. Ja dobio assist. Hajde, dobro. Šta se ovdje sad desilo, ja nemam pojma. Ali prihvatam. What the fuck? Šta je ovo bilo? Ajde sad neki nabac lagani. Okej, ovaj će da ide na aerial. Ajde majstore, ajde da te vidimo. Živote moj mili, kakav je to aerial. Moramo sada da uradimo neki lagani. Ide pas, ide pas. Zeznuo sam se, nema veze. Svakako je go. A brate, šta je ovo, kako ovi igraju ljudi, ja ne znam. Da li su oni misli da ću ja da udarim, ili šta su? To ja vam pričam, znači rotacija je jako bitna u ovoj igrici. Kada vaš teammate ide napred, neko mora da ostane nazad. Ne možete obojiti sad idete napred, ali odmah ćete primiti go. To je jednostavno taka igrica. Evo, ovaj me zvezno, mislim da će dode napred, ali iz nekog razloga nije to uradio. Ajde, idi napred, majstore. A ušto, ovaj moj, da je ovaj moj teammate napravio sada ovde. Znači, lik je stojao, pogledajte šta radi. Znači, ne razumem, umjesto da se vrati na go. Gledaj sad ovo, op. Jao, koja banana, bože. Evo, ovo ću da odbranim malo Morgan. Joj bre, vratit će se ovi smradovi, ovaj Zinzar i ovaj Clayton iz Francuske. Dobre, zeznuo sam ga. To je to, ide go. Jao, odbranio je. Kako to nis pogodio. Al zato ja pogađam i to ide u lagani go. Rotacija, ljudi, rotacija, razumete? Moraš, brate, da rotiraš, ne možeš tako da igraš. Znači, evo, niko im nema na golu, pa se tako igra, razumete? Morate budete strpljivi u ovoj igrici. Opa, gdje si pošao, majstore? Aj, neki nabac. E, ovaj moj lik je izgubljen, znači, ne znam gdje se nalazi. Vidi, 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 vidi. Šta rade oni tamo? Jao, kako sam mu skinuo loptu, bože! Šta im radim, ljudi, znači, ovo je dranje. Znači, ovo je dranje. Gdje si, majstore? Oh, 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 oh. Aj, molim te da ovo bude go. Znači, molim te. Ja ne verujem, znači ja ne verujem kakav je ovo go bio sad, gledajte sad ovo, ja ga lupim na loptu doslovno. Najluđi go ikada, znači ovo ja ne znam šta je ovo, majke, ovo je ludilo. Okej, ovi su se već predali, vidi se, znači to, da li smo dobili rank up? Naravno da nismo, naravno da nismo dobili. Ništa, idemo u još jedan meč, pa da vidimo da li ćemo dobiti rank up neki. Ne volim ovo mapu baš, znači, jako su mi čudne boje na ovoj mapi. Dobili smo lika koji ima smiley face ovaj. I jo, ovdje sam se malo zezno udario u stativu, ali dobro je. All good, my friend. All good, ništa nije good. Znači, smiley face brani to odmah, znači. Ovo neće na dobro da izađe, ljudi moji. I ja... Kako sam ja ovo odbranio, ja nemam pojma. Gdje si ti pošao s tom loptom, a? Ma gdje ćeš pošao s... ovo nije dobro. Bravo, majstore. I ja... I jao, misklikao sam. Nije dobro kad igram ovu mapu, jer uvijek izgubim. I to mi baš daje na rank up game. Pa to tako uglavnom ide, da. E, ovo je moja. Ovo je moja.
Nema šta, dobro igraju momci. Ajmo sad, Smajlić, tvoje. A tvoje je malo Morgan, tvoja, evo ga go. Dobre, nije. Evo ga go. Ma to je to, Smajliću, moj lijepi cakani. Tako se igra, vidiš? Lepo se ja rekao da čovjek zna da igra. Bravo. Ma bravo, majstore. Napisao si. Muchachos de la vitas. Pa cantore de ramore. I golasio. Ronaldinho de gaucho. Evo ovi leftali. Pa ljudi, pa nije... Nije zanimljivo kad svi leftaju, znači i džiđara. Ja znam da je moj T-Rex strašno nešto izlazi iz gola, ali brate, da svi tako izlaze i da forfejtaju, pa nije zanimljivo. Pišite mi u komentarima da li želite još Rocket League da snimam, pošto je meni ovo brutalica od igre. Samo ovaj moj lik iz nekog razloga bio AFK. O tome vam pričam, znači čim uđem u Diamond 3, to odmah imam majmune da dobijem kao teammate, ali dobro, šta se radi. Ijo, kakav pas, ljudi moji. Thanks, thanks, my friend. Gledajte ovo, ljudi, čudo. Nema, ovo je, znači, master of disaster. Jo, uzeo sam boost. Šta rade ovi, bre? Okej, what? Jo, ljudi, imao sam jako, jako važan poziv, tako da sam morao da prekinem i primili smo 3 gola. Nema veze, nema veze. Vratili smo se sada, idemo po taj win. Nema zezanja. E, sad i trajan dizgunim kad sam ostavio mog teammatea na cedilu, ali nema veze, šta da radim, ljudi? Op! To je to. Ajmo sad, majstore. To je to, naša, naša je. Moja je, moja je, moja je. To je to. Ovo će biti zeznuto, ljudi. To je to, to je to, to je to. Imamo prazan go. Ja, odbranio je, odbranio je. To je to, to je to. Imaš, imaš meštre. Imaš meštre. Joj, ovo odbranio, frajer. Ma daj, nemoj me sprdati. Evo, ljudi, lagani go je pao. Znači, gledajte sada ovo. Ahaha. To je to, ide. Ide, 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 ide. Jako dobro igraju ovi, moram da priznam. Zeznuta priča. Joj, brate, evo, gdje su sada primio go? Tvoje, tvoje, buraz. To je to, idemo. Ne! Lik me uništio. I dao je go! Dao je go! Bravo! Kakav go? Znači, lagano me iskerio lik. Smo sada ne primimo go u 4 sekunde. Ma to je to. Ma to je to. Gidžara. Znači, gidžara. E, ljudi, 4 pobeđene za redom. Ja mislim da to znači da sam ja personalizam, iako ništa značajno nisam napravio. Tako da, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Obavezno ostavite like ako želite još Rocket League-a. Ruknite taj subscribe i uključite zvonce, a mi se vidimo neki sljedeći put. Pozdrav svima!